Hallo. Austria mir zabeczara. Jesmo mi ovo u braku, da ja ne znam. Znači, odlače se vrlo lako. She love me! Kako mi spikam, ako mi mislim šlogu? She love me! Hello! Petak 13. ljudi, krećem po Saru, idemo u Beč i nadam se da ćemo snimiti sve avanture u Beču i da ćete uživati. Tako da, idem sada po nju i onda se vidimo tamo. Halo, studio danas! Čujemo, nalazimo se na mađarskoj granici. Kakva je situacija na mađarskoj granici? Mogu da vam kažem da je veoma... Jel me čujete? Čekaj da si igra studijačka. Da? Ovde je veoma sunčano. To je prva stvar. Veoma je sunčano. S druge strane, ima mnogo ljudi koji sad iskorišćavaju to vreme da bi se šta sunčali. Kako vam je procena koliko otprilike se čeka na granici danas? Danas. Hvala koleginice na pitanju, ali bih vam pitanje vratila nazad kao ping pong loptica. I zamolit ću vas da pomoću vašeg solarnog sata mi kažete koje prolazno vreme? Po nekoj proceni 15 sati! Pa šta ti, dečko, radiš? Jebote, sunce. I used to believe, nemoj nikad ti skretati na zeleno. Sina, zeleno. Da ti izražam jednu živu istinu. Moji baba i djede kad su otišli u Nemačku, naravno kao i svi ljudi, nisu znali reč Nemačkog, razumeš? I deda, ne znam ko mu je pokazao kako da ode na posao, a on nije znao da se vrati. Odnosno, nije znao na koji peron da stane da bi se vratio za Stuttgart. A on je došao na železničku stanicu i ovako rekao: Tu, Stuttgart! I došli smo! Nalazimo se u hotelu Ruby Mary, prva dva dana. Sobica ovako izgleda. Sara... Ovako izgleda. I rekla je da će večeras da se slika ovde. Ovo je što lijevo! Ovdje ćemo da snimamo spot od Beyoncé. Da. One was one, it was two. Definitivno najslađa stvar, ovde je krevet, a kada pomeriš sate sate. Definitivno, pored ovog kreveta, najlepša stvar jeste ova terasa na 8. spratu. Što bi Slađa Đogani rekla, 7. sprat i ne znam šta. Najgore što u slučajima kada ste umorni, realno ni šminka vam ne pomaže baš mnogo. Rolka je H&M, pantalone su H&M, reserved kožna jakna i Balenciagice. Neki dan sam dobila Fenty Beauty ovaj sjaj koji je predivan
I sad ću ga baš staviti, ako mogu da vam pokrenem podbradak, to će biti najbolje. Sad ću... moj brat je dobro rekao, miriše na one hamburgere, kada kupujete gumene bombone, pa oni hamburgerčići, e i sad ako miriše. Ono što mi se najviše dopada kod ovog sjaja jeste što je skroz neutralan, na svetlu onako ima sitne, sitne čestice sjaja i to predivno izgleda. Jesi zamenio ti li Coca-Colić? Pošto nisam znala šta ćeš, uzela sam i običnu, a i Coca-Colicu da se ne digne nas što god. Zjede je slatko, uzmemo na primjer apple crumble ili ti kakav mi spikam, ako mi se šlogu. Ako mislite da Instagram fotke nastaju tek tako spontano i to, to ne postoji. Za početak vam je potrebna jedna stvar, a to je pasta da ne pojedete do kraja, jer sa čime ćete se posle uslikati. Kada putujete i kada idete na putovanja, pravila broj 1. Nikad ne znate gdje možete naći papuče. Možda baš je vending mašina u pitanju. Yeah. Drugo pravilo, nikada nemojte da se zadovoljite prvom sobom koju vam daju u hotelu. Mi smo danas dobili neku drugu sobu i onda sam ja njoj, poučena Ćosićkinim pametnim savjetima, objasnila kako to nije to. I kako je to drugačije nego na slikama. I ona mi dala još dve sobe da razgledam, pa da izaberem. S obzirom da svi već mjesecima pitate za ove Sarine... Mi se jako lepo čuju. One su iz manga, ali ovo nije plaćeno. Međutim, potrebno je malo više truda kako biste ih obukli. Dođi mala. Dakle, potreba vam je prijatelj, zato što... Znači, oblače se vrlo lako, kao što možete vidjeti. Skroz je prijatan osjećaj. Znači, potrebno je samo da uzmete i levo-desno. I malo da skakućete, ovako. Ovu devojku pored mene ne mogu da izgubim, zato što koliko god je gužva ovde, njene pantalone se čuju. To je dobro majkama sa decom, čisto da vam preporučim da ne izgubite dete, kupite mu lateks pantalone. Svaki seljak kad dođe u evropsku zemlju, ide da mu napišu ime na šolji. Dakle, ovo se dešava samo kad Srbin radi u Starbucksu i ni u jednom drugom slučaju, pošto bih se ja zvala Danja, a Sara Sarah. A šta misliš da idem u Juvenlandsburg? Upravo nam je prišla jedna žena srednjih godina, dobro obučena, i rekla je kako vi devojke izgledate, to je strašno nešto. Hvala! Sljedeće pitanje koje ste bukvalno svi postavili i na koje ću vam sad upravo dati odgovor jeste da li Sara zna da laje? Ko je to pitao? Pa pitali su ljudi, masa je pitala. Lažeš. Ozbiljno! Ovo si ti ubacila zbog sebe, voliš kad je ovo. Ne! I da se ubacilo sa nekog kuća. Neću poveruti. Ovo nije uopšte... Mislim da si ovo ti ubacila kao pitanje, da? Ja! Šaćovića, ja ne znam te. Naš prvi predlog za jelo jeste bečka šnicla ili... Palačinka. Da. Sad ćemo da probamo, pa djete je moj da vodi ja. Vreme je da se malo osvežimo, s obzirom da mi je šminka na kanalu. Mac Fix Plus. Samijen Sanjić je bravo.
But a lot of niggas is mad though. A lot of niggas is sour though. But a lot of niggas is mad though. A lot of niggas is sour though. Devojko, zakasnit ćemo Orlando na sledeći čak. Samo da te pitam, zašto se ti meni oblečeš uopšte? Vezano za kašnje. Jesmo mi ovo u braku, da ja ne znam. Bobo, neću ti prostiti ovo što si mi rekao. Znači, pogledaj od tada. Idi ovo žilica. Kako se skočuje. I got you, boy. I got you. Znači, ti si, ovo je prvi outfit za koji se prekrstiš. Ti si toliko stilova i vremenskih doba pomešala da ja više ne znam u kojoj smo eri. Tako. Da li je era Ojdanić? Kad ti budeš stigla do te ere, bit će kasno. Opa! Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla, la, la. Drink, swalla, la, la. Odjavljujemo se iz hotela Ruby Mary i imate naše iskrene preporuke. Outfit ću vam pokazati posle, ali ono što sam zaboravila da kažem jeste da ste često vidjeli na ulicama velikih metropola devojke koje nose dve Chloe torbe. E, ja sam sad rešila da tu napravim malu izmenu. Realno možete nositi bilo koje dve torbe. Danas to izgleda ovako. A zašto si se zadihala, izvini? Kako to misliš kupiti šiške? Kako misliš šiške? Ne samo da je sad uzela i skinula šiške pred svim ljudima, nego ih je... Bookmark, mislim da ću njih koristiti. Sada ih je odložila u ovaj... u mapu veča koju neprestano koristi. Promenili smo hotel, faca nije sjajna zbog sinoćnjeg izlaska, frizura također, tako da zato se pojavljujem baš ovako. I došli smo u drugi hotel, Merkur Rafael Vien, i jako je cute hotelčić, ovaj sjabića, i terasica. I zaborala sam da vam ispričam da nas je juče prevario jedan čovek, naravno bio je da li tačno srpske ili, ali što se kaže u narodu, naš čovek koji je vozio Uber. Dakle, išli smo Uberom do kluba i obično vi na svom Uber akauntu imate svoju karticu i čim pozovete Uber, to znači da ste izabrali tog momenta način plaćanja. Iz nekog razloga meni ta aplikacija uopšte neće prihvatiti plaćan cashom. I ja kad sam ušla kod njega, ja kažem, jel mogu ja umjesto karticom da platim cashom? On kaže, može, može, naravno. I s obzirom da ne pušta Jason Derula, mi smo ga još i častile. I kada sam izašla iz auta, došla mi je poruka od banke da je upravo potrošeno toliko i toliko novca, a mi smo mu još toliko i dale. Davide, naći ćemo te. I don't know who you are. I don't know what you want. Naći ćemo te. I will look for you. I will find you. And I will kill you. Baš kad misliš da ništa ne može gore, može. Ja sam na Google kucala zoo i izbacila mi zoo Austrija i ja rekao, pa to je to. I došli smo i odmah je bilo čudno zato što su ovde zgrade i ovo liči na Belleville. Dakle, zoo Austrija je ovdje. I to vam je jedan pet centar. Ako ništa drugo, Uber vozi crnja. Jedino nam on sad može pomoći. Michael.
Majka le da ba jo. Ali ba jo. Samo da nastavimo izveštaj. Nalazimo se u Uberu. Let somebody shout hallelujah. Hallelujah. Ne da smo promašile mesto, nego dobro nismo i državu. Ovo stvar. Mislim da nam on nešto poručuje, a ja ću vam pokazati što je to. On je u fazonu devojke. A šta da vas izlečim ja? Hvala Bogu da sam ja u nekim situacijama toliko pametna i visprena da uzmem online karte za Zološki, da ne čekamo red jer ovde je ludnica, kao što vidite. Au, šta bi sad bilo da još red treba da čekam. Ima 2, 4, 5 duša. Žirafa! Ovo je Dunja kada čisti zube. Kod. Halo, this is... Godhaus! Ovo je Dunja kada izgovara reči. Došli smo do najzanimljivijeg dela Zološkog vrta. Kao što vidite, za mene je krogobavion. Da, pođite za mnom ako želite da vidite krugog aviona. Nalazimo se u pizzeriji iz Osterije. Prvi utisci su, restoran je veoma komotan, osjećate se blisko sa svima. Da. Današnji dan je u principu bio jedan veliki fail. Od početka do kraja. Međutim, završio se na jedan poseban način. Ljudi koji voze Uber vole da se popričavaju. I pitao nas je taksista da li smo južno Amišer? I mi kao da. I on kaže sad će on nama da nađe neku jugoslovensku muziku. Is this jugoslavišen? I kreće. Žanna bol! Samo ga vidu. Samo je kemi to. Jesam li ti govorio stara, Austrija mi je zabećara. I pokaže mi sliku kao je li on jugoslaviše? Meni se učinilo rasta, ja sam mogla da kažem da. Bobo, čula sam da si me kritikovao. Ja sam tvoje savete prihvatila. I pogledaj mi sad biču. Posle... 2 mjeseca. I redovno pijem vodu. To znam da je najbitnije. Dakle, lekcija kako napraviti Elizabeth Taylor na glavi. Neozvežan zvuč. Zategni i ukrsti ih odmah ovde i kreni ovako. Napravi banane. Radi nasad. Čekaj, ostala sam kod zategni. Prestani da mi remetiš unutrašnji mir na ovom putovanju. 3, 2, 1, let's go! Nemi ti za tega, Only you! And that... Jo, devojko, upravo sam izgubila jedan broj. S obzirom na to da imam lektora uvek u sebe i s obzirom da je jučerašnji dan skoro pa propao, ne baš, ali danas smo rešile da uzmemo stvar u svoje ruke, ne u tom smislu ko mislite, i da se malo bolje organizujemo. Zaboravila. Napisala sam listu stvari koje danas treba da obavimo, pa sam onda zaboravila telefon koji mi je potreban da bih dotle stigla i listu. Najslađe i najsmešnije je to što mi se sad javila neka devojka. Kaže... Poštovanje Dunja, htjela bih da te pitam, dolazim u Beč na 2 dana, pa da ja preporučim. Sestro. Nešto. Devojko. Prvo, saberi se. Mene si našla da vidiš, pa ja sam 4 dana ovde, nisam prošla pored Belvedere dvorca. Kad smo kucali Belvedere, Sara mislila vodka, a ne dvorac. Ja budala. Jedna od preporuka jeste da se obavezno vozite metrovom u Beču, zato što vrlo je... komforno. Je vidite što se dešava kada je domaćica reši da postane turistički vodič. Pouka je, sve se može,
kad se hoće. Znači, taman kad sam htjela da kažem koliko je divna ova maska i da bih je kupila, ovo je Chiara Ferragni, onda sam vidjela cijenu od 179,99. Je li ona normalna? Je li ona normalna? Danas je jedini uspješan shopping day i iako mi je ceo Instagram bukvalno rekao da su ovo najružnije patike života, meni i Sari nisu najružnije. Ovo je neka vrsta folklornog motiva. Dakle, od gore je čarapa dosta koja onako greje i dobra je za vene. A od dole je čist vazdušni đon. Hvala puno Mercure hotelu Rafael Vien. Super je hotelčić. Krećemo u kući. Ko kaže da je put kući lak? Znači, evo, a za pismene piše, vidi. Znači, daj da ti pročitam. Ko kaže da je put kući lak, ne znaš šta je stresa. Want some? Aj, ja, evo ga upravnik, evo ga upravnik. 5.2. Koliko god da smo bliske, bakterije na rukama se računaju. Znači, svako garantuje za sebe. Svako jede svoje bakterije. Slikam si, slikam sa, vašeri, la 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 la. Francija, Kolumbija, ne gusta, freeze! Kim Alvin, Lil William, ne gusta, freeze! Lo dije no miente, le gusta mi gente, eso se fue muy bien. I za sam kraj Vijena tripa, da ne kažem na bogoslovsko beč puta, imamo 5 savjeta za sve ljude koji putuju u Beč. Savjet broj 1. Znači, prva i najbitnija lekcija u Beču jeste ništa bez rezervacionine. Znači, nemojte nigde da idete i ništa da probate da jedete ako niste rezervisali. Dakle, da li je u pitanju hamburger ili burger ili rebarce, nećete ući ako nemate rezervacione! U Beču sve radi do 5, pa morate da ustanete u 6 ujutru da biste stigli sve da uradite. Da, u Beču sve radi do 5 sati, pa i životinje u zoološkom vrtu, njih već oko pola 5 spremaju na lalabajku da spavaju, jer od 5 već im kreće taj drugi ritam života, spavanje i mazuljanje. Ozbiljno, sve radi do 7. Nedeljom ne radi ništa i životinje ceo dan spavaju. Preporučujemo vam da se organizujete u minut, kako bi vam dani ne bi prošli kao minut, kao što su nama. I kao što ništa nismo videli Beču. Htjela sam sada da izvadim knjigu, da im kažem, da im preporučim da... Da, ovu knjigu koju je devojka kupila, a nije otvarala pretarano. Da, lepo organizujte svaki dan šta treba da obiđete, koji je to deo grada, da to bude nekako povezano i logično. Znači, sve ono što mi nismo uradili. Savjet broj 4 tiče se kretanja kako do Beča, tako i po Beču. I savjetujem vam Google Maps. Broj promašaja ili broj puta kada smo se izgubile sveli smo na minimum, to je jedno 4-5 puta, a u svim ostalim situacijama. Jedno, malo kad smo se vraćali, malo smo slučajno zašle u centar Budimpešte, ali dobro, pošto treba se voziti samo pravo i to smo uspjele pomoću Google Mapsa da izmapiramo, ali ozbiljno za šetnju po gradu i to, skinite offline mapu i to koristite za šetnju. I poslednji tips, broj 5. Srpski jezik. Srpski jezik, srpski ljudi. Ako ne znate engleski, problema nećete imati nigde. Svaki put kad uđemo u radnju i tamo nešto opljujemo, ta žena odjednom koju smo opljuvali počinje da priča na srpsko. I sva zona, izvolite. Mi smo se odlično snašli u tome. Mi smo napravili neki miks između nemačkog, austrijskog i... Sean O'Brien! He loved me!